Dobrodošli nazad, 7 sati i 28 minuta i evo vreme je da započnemo prvu temu ovoga jutra. Sa nama su Vladan Potić i Biljana Vacić iz veterinarske stanice u Nišu. Dobro jutro, dobrodošli. Da krenemo od ambulante ili od terena, šta je, gde ima više posla? Pa ima posla, ono. Svuda ima posla. Šta se na terenu radi? Pa na terenu je akcija vakcinacije protiv besnila, i u području grada i oko grada po ustaljenom planu. Ekipe su svaki dan u svakom naseljenom mestu. Vakcinacija ide po planu. Nije nekih problema. Mislim da je ovaj svest držalaca životinja sve bolja. Radimo i onu vakcinaciju protiv plavog jezika. Tu je možda malo potrebno više objasniti. Mi smo u ponovnom planu koji je bio ustaljen kad je vakcina došla odradili sve životinje. E sad se rade one životinje koje su dostigle zrelost, odnosno starost da uđe u program vakcinacije. To malo pravi problema jer životinja koja nije vakcinisana i revakcinisana protiv bolesti plavog jezika ne može da dobije transportno uverenje. Znači može da ide na klanicu, ali da ide u dalji transport to ne može. Obično se vlasnici i držaoci životinja obrate nama za zdravstveno uverenje i transportno kad planiraju da životinju transportuju, a tad evidentiramo da vakcinacija nije izvršena. Proces da bi se životinja vakcinisala i revakcinisala potrebno je 4 nedelje. Tu je malo dolazi do nerazumevanja. A šta podrazumeva taj proces? Pa vakcinacija, znači odlazak. Potrebno je da životinja, ako pričamo o govedima, odnosno teletu, ono treba da bude 3 meseca ili starije. I to je kategorija gde se na našoj epidemiološkoj jedinici životinje najviše transportuju, tad idu u dalji tov, tad menjaju držaoce. On pozove da se životinje stavi u transport, ne može, ako je jedan dan starije, tako je po zakonu, tako je uredba koja se odnosi na bolest plavog jezika i na vakcinaciju, tako stoji. Ako je u pitanju ovca, odnosno jagnje, ako je stariji od 2 meseca, a ne ide na klanicu, mora da bude vakcinisan. Tako da se tu malo pravi zastoj. Trudimo se da u tog dana, kad se potreba vidi, kad dođemo do toga da to treba da se uradi, odmah se radi, poštuje se program. Znači, ako su jagnjići, onda je 3. nedelja za revakcinu, a ako su goveda, onda 4. I to je nešto što se radi do daljnje, po uredbi, to je nama naređena mera, odnosno i držaocima domaćih životinja, koja mora da se ispoštuje. Jel po pozivu idete ili imate neku obilazak redovni? Kad je vakcinacija bila intenzivna, onda smo imali planove, po naseljenim mestima, po gazdinstvima konkretno. Sad se trudimo i da mi imamo evidenciju, znači kad obeležavamo životinju, a to je ono, ako je telad u pitanju 7 dana ili starija, iz naše evidencije idemo da podsjetimo vlasnike koji možda nisu dovoljno informisani, pa onda odrađujemo vakcinaciju i onda to ono nije po pozivu, nego jednostavno uđemo na domaćinstvo, predočimo sve te potrebe i tad se to i radi. Ne plaća se, da. To je nešto što finansira država, što nama treba da plati, još uvijek nažalost nije, ali se nadamo da će uskoro, to smo tu akciju komplet isfinansirali što se tiče troškova i radne snage, amortizacije i goriva za sad sam. Koliko je vas, jel vas ima dovoljno za teren? Ponovo imamo 2 nova veterinara, sad su Beograđani u pitanju. A, Beograđani? Da, da. Pa ima posla kod nas, stvarno, ne samo te naređene mere, kad ih radimo konkretno, kad se šire i kvalitetnije nastupi na svakom domaćinstvu, otvara se potreba i za drugim poslovima, radi se bolje nego ranije, tako da posla ima i onda potrebe za radnicima postoje. Dobro. 415-07-03, ukoliko imate neko pitanje, a vezano je za životinje, bilo domaće, bilo ove sitne kao kućni ljubimci, možete da se javite, sa nama su veterinari iz veterinarske stanice u Nišu. Kada govorim o ovim ljubimcima, kako njima prijaju ove temperaturne razlike, ovo proleće u sred zime, koje su bolesti karakteristične za ovaj period? Pa što se tiče ambulante, imamo dosta posla. I vreme dosta utiče na pojavu određenih virusnih bolesti i kod pasa i kod mačaka. I to su virusne bolesti koje se vakcinišu, tako da je sada idealan period da se javljaju te bolesti i ima dosta slučajeva, što kod mlađih pasa i to najčešće kod njih. Prvo, kod nevakcinisanih se javlja 100%. Zatim, kod loše vakcinisanih se opet bolest javi, tako i kod mačaka.
E sad, vrlo je bitno da se na prve simptome ljudi javi, jer je bolest akutna, javlja se vrlo brzo, simptomi se javljaju posle 4 do 5 dana. Vrlo je bitno da zapaze prve simptome, da nam se jave, da odradimo određene pretrage koje će da potvrde našu dijagnozu i svakako da postoji određena terapija. Tako da je i u ovoj priči vrlo bitna prevencija o kojoj vrlo često govorimo, to je vakcinacija, vakcinacija mladih, i to je nešto što ljudi moraju da ispoštuju zato što kasnije imaju problem. Kod nas je već u nekoliko zadnjih meseci smo kompletirali laboratorijsku opremu, odnosno za vrlo kratko vreme, odnosno u toku istog dana, imaju kompletne analize. Krvnu sliku već radimo za manje od 5 minuta, su tu rezultati koja dosta govori kad su i ove bolesti u pitanju, a i razni drugi problemi, poremećaj i oboljenja. I što se tiče i drugih parametara, to su biohemijski, trudimo se da rezultati budu istog dana, što čini efikasnost našeg rada i što dosta doprinosi da imamo i bolje rezultate u samom lečenju i naravno veće poverenje naših klijenata. Dobro, kako generalno utiče, kažu februar je vreme za mačke, dešava se da mace malo odlutaju pa se vrate, da li to treba da zabrine vlasnike, da li možda u tom smislu treba da nekako preventivno deluju? Ne, taj period jeste poznat kao februar za mačke, ali nije to tako sad striktno, niti je to pravilo. Ali se u zadnje vreme, odnosno u početkom februara i krajem januara, imamo slučajeve gde ljubimci odbegnu, što psi, što mačke, tako da imaju i ta trovanja i razne povrede, tako da imamo dosta posla što se tiče ljubimaca i da su ljudi već prepoznali tu neku našu angažovanost, naš rad i pre svega profesionalnost, tako da se dosta javljaju u našu ambulantu. Da li su neki sistematski pregledi možda uobičajeni kod vas, neki? Pa mi su baš uobičajeni, ali mi se trudimo da bi pojačali kvalitet i poboljšali kvalitet, u stvari male prakse. Trudimo se da predočimo vlasnicima da svako otkrivanje na vreme znači i bolje terapiranje i duži vek njihovog ljubimca, jer svaki vlasnik koji je odgovoran, on želi da ljubimac živi što duže. Obzirom da smo se potrudili da kompletiramo dijagnostiku u ambulanti, mi sada predlažemo i ljudi već to prepoznaju kao jedan od dobrih primjera i dobrih metoda, sistematske preglede, gde po nekoj ceni koja je vrlo korigovana i koja je pristupačna i negde, da kažem, prilagođena platežnoj moći građana, mogu da dobiju kompletan sistematski pregled njihovog ljubimca i da mi već u nekoj srednjoj dobi za pse i za mačke otkrijemo da li postoje neki problemi, da li će ih biti, i tako pomognemo, jel, da to bude kvalitetni život. Dobro, jesu li se ljudi malo otvorili što se toga tiče? Ono pre nekako bilo samo kad se nešto desi, tad dovedu ljubimca. Nije baš bilo onako, da kažemo, navika. Možda kod nekih jeste, možda kod nekih i nije. Da, uvijek imate oni koji... Nego kad se razboli ljubimac, eto njih, ali nema nešto da oni onako preventivno ili redovno s vremena na vreme kontrolišu. Pa znate kako, ima i jednih i drugih slučajeva. Još uvek ipak dolaze onako kad je hitno, iako mi stalno pričamo, je li tako, i ovakoj nekoj komunikaciji neobaveznoj u našoj ambulanti, da je ipak bolje, efikasnije da se na vreme jave, na prve neke simptome ili na prve, jel te, znake nekog problema, da ćemo tako uspešnije rešiti i da imamo mogućnosti da to otkrijemo. Ali imate i onih vlasnika koji su razumeli našu poruku i gde sada već na obostrano zadovoljstvo mi možemo da rešimo mnogo problema. Ono što je svakako pre nekoliko nedelja zabrinulo Srbiju jeste pojava trihineloze, da, i onda se tu naravno pričalo kako to može da se širi, očekivao se i veći broj slučajeva, međutim srećom nije došlo do neke veće epidemije. Šta je moglo da bude uzrok svemu tome?
Pa, može da bude uzlog pre svega nepregledano meso, termički, naravno, uslov nedovoljno obrađeno, pa i kako smo tad pričali o tome i ono što se da čulo da je to meso, odnosno meso od te životinje, bilo i pregledano. Bitno je pomenuti da to treba da bude adekvatnom metodom. Pričali smo da trihinelozu i ovdje kod vas i na drugim medijima, trihinelo možemo da dijagnostikujemo pregledom sa dve metode, znači kompresijom ili digestijom, kad je u pitanju divlja životinja, kao što je bilo u ovom slučaju gde smo imali ovu zadnju epidemiju o kojoj se pričalo, je divlja, znači tu mora metoda digestije, a to ne može da se uradi u bilo kojoj ustanovi, ona mora da bude ovlašćena za to, tu postoji odgovarajuća oprema, postoje hemijsko sredstvo koje se koristi za samu digestiju i kad se bilo šta u tom procesu improvizuje, eto mogućnost za širenje bolesti. Za to je i pre te preventive potrebna preventiva, znači smanjenje uzroka uslova da bi do bolesti došlo, deratizacija pre svega, i tad smo pričali o tome, glodari, pacovi kao glavni u lancu prenošenja tih bolesti, opet i za njih ovaj period gde njima hrana na poljima hvali, gde su sad bliži životinjama, vreme kad je borba protiv te populacije treba da bude najintenzivnije je i sad, tako da sistematsko, odnosno pravljenje planova, održavanja broja te populacije ili smanjenja na farmama, u okolini, u dvorištima, svakako treba da treba. Da, jedan veterinar je uhapšen čak baš zbog toga što verovatno nije ispoštovao... Nije ispoštovana procedura. Onda vrlo često se desi da se uzorci sa životinje koja treba da se pregleda dođu pogrešni. Pričali smo o tome da to treba da budu deo dijafragme, odnosno kruna, onaj deo trbušnog mišića koji odvaja grudno od trbušne duplje, onako vezan za kičmeni stub, onda deo žvakaćih mišića, onda nešto sa druge strane, na primjer unutrašnja strana buta. U stvari tražimo one mišiće koje su aktivni, kod kojih je veća verovatnoća da dođe do prisustva larvice, a i da to bude sa više strana s organizmom. Mm-hmm. Nešto što sam malo pre samo htio da sam dovežem, a sad nema veze sa trihinelom, je mogućnost ove dijagnostike i laboratorije. To se i tekako koristi na terenu. Mm-hmm. Kada dijagnostikujemo, odnosno odradimo taj profil krvne slike, na primjer kod goveda, kad odradimo analizu hraniva, vrlo nam se jasno prikaže mogućnost za korigovanje tu, na primjer, obroka ili nečega drugog, pa onda znatno povećavamo proizvodnu osobinu. Tako da na nekoj farmici odraditi metabolički profil, odnosno prvo mogućnost dijagnostikovanja, onda sagledavanje tih životinja, njihovih kondicija, sadašnje produktivnosti, vrlo lako dolazimo do povećanja proizvodnje. Mm-hmm. Samim tim se tu može da vide i preveniraju i neki drugi problemi. Mm-hmm. Koji značajno utiču na proizvodnju ili na nešto drugo. Jasno. Šta je u ovom trenutku važno da znaju uzgajivači životinja na terenu? Da li postoji nešto karakteristično za ovaj period? Da li ćete da krenete nešto da radite sada, pa već da se najavi? Pa čekamo da izađe program mera za 2016. godinu. Za sad nemamo neku najavu da će nešto da se menja. Uslovi za primjenu te zdravstvene zaštite primarne bi trebalo da budu isti. Mislim da se nalazimo po nekim informacijama na kraju procesa vakcinacije protiv svinjske kuge. To će da se radi verovatno još pola godine, a onda biće još naknadnih procena, verovatno izlazimo iz te priče, tako da više nećemo da koristimo vakcinu, biće naravno samo obeležavanje, evidencije, praćenje kretanja i zdravstvenog stanja, i to je to. Ostalo je će verovatno da se nastavi da se radi kod goveda ponovo tuberkulinizacija, znači za životinje starije od 42 dana, jednom godišnje. Pregled mleka je nešto što bi trebalo da radimo dva puta godišnje, tu pomaže sa nekom našom evidencijom da životinje obilazimo, kad iz evidencije primetimo da je istekao rok, pregled kod goveda koji idu u promet i oni koji su tu, znači na brucelozu ili u kozu, uzorkovanje krvi ponovo jednom godišnje, kod ovaca, koza isto tako, vakcinacija protiv besnila, nešto što je zakonski obavezno, za životinje starije od 4 meseca jednom godišnje obavezno, uslov da budu obeležene, o tome već stalno pričamo, i to su ti poslovi po programu mera. Da li ste dobili sada neku naredbu ili preporuku da nakon događaja u Čajetini sa trihinelozom malo više obratite pažnju i detaljnije? Obraća se, kod nas se radi po ustaljenim procedurama, mi imamo standard za sve postupke, pa i za te, zna se kako se ono radi. Mi smo nažalost ovakav primjer iskoristili da o tome više pričamo i ovdje kod vas, i kažem i drugi, osjetila se da i to utiče na svest, mi na takav način možda i najviše, odnosno
naši držaoci naših životinja napreduju u tim fazama, tako da se jeste u januaru povećao broj pregleda. Tu je opet posto i za možda neke nadležne koje bi trebali da usaglase broj pregleda sa brojem transportnog životinja, sa brojem zakladnih životinja, da se ode malo u lovačko udruženja i da se pogledaju njihove kvote, broj ostavljenih divljači, da se uporedi sa brojem pregleda, ali opet sa pregledima na pravi način. Nisu možda ljudi ni krivi kad smatraju da upotrebljavaju meso koje je pregledano, a ono nije pregledano pravom metodom. Da. Dakle, ovo je jedna opomena svakako za sve. Sad, koliko će ozbiljno shvatiti, znate kako kažu, svakog čuda posle tri dana bude... Jedno olakšavajuće okolnosti, se opet mi nalazimo na terenu gde nismo to distinktivno područje, znači kod nas nema trihinele, što ne znači da kad mislim na ovoj okolini u tom urbanom načinu držanja životinja sa strane van grada, znači znamo da se put prenošenja bolesti ide od divljih životinja, pa onda preko glodara, vektora i ptice smo rekli da su, mogu da budu vektori, znači ne oboljevaju, ali mogu da prenesu trihinelozu, tako da je potrebna prevencija stalna i borba protiv toga ne sme da stane. Tačno tako. Biljana, kod vas u narednom periodu vakcinacija ostaje na snazi, da li će se očekuje neki talas ili neko češće vakcinisanje? Pa znate kako, to je neka priča koju mi stalno ponavljamo, to je prevencija. Za sve je vrlo bitna, tako da, eto, i u ovim periodima nestabilne temperature i vremenskih promena su periodi javljanja tih bolesti. Imamo ih svakodnevno u ambulanti. Najpre mogu da kažem da se informacija najviše isplati, tako da uvek mogu da pozovu na naš broj telefona 42414999. Mi smo ambulanta koja radi 24 sata, odnosno ima svoju dežurnu službu i jedini smo u gradu na taj način koji funkcionišemo, odnosno da se javljamo na svaki poziv. Tako da savete i dalje ne naplaćujemo, preglede bez terapije i nikakve dijagnostike se ne naplaćuju, saveti uvek mogu da pomognu dosta. Tako da, eto, mogu da se obrate nama za sve informacije, posebno oni ljudi koji prvi put čuvaju ljubimca i koji su ga tek dobili ili kupili. Dobro, neka prvo ispregledaju i bolje da pitaju nego da čekaju sami da ljubimac ozdravi, jer ne znaju šta je, možda može da bude nešto opasno. Da, dakle, i za neke, samo što nismo pomenuli vezano za neku dijagnostiku i u tome što smo se trudili da to dosta podignemo na jedan viši nivo, jeste i jedna dijagnostika vezana za endoskopsko snimanje, da sada i to može u našoj ambulanti da se uradi. To je snimanje bez rengena endoskopom, gde možemo pronaći bilo kakav problem koji nije moguće na drugi način dijagnostikovati, znači jedino takvim snimanjem. Eto, to se u našoj ambulanti radi od skoro i ljudi koji smatraju da je potrebno da se takvo snimanje uradi, mogu se javiti u našu ambulantu. Da. Dakle, treba pripaziti na ljubimce, nemojte da prepuštate ništa slučaju, pogotovo je sada vreme kad oni vole malo da izlaze napolje, da skitaju, možda da se desi da se otruju, možda da se desi da se povrede. Veterinarska stanica je tu mesto gde možete odmah da dobijete svaki savet ili pomoć, dakle, samo pozovite i bit će rešen problem. Hvala vam puno što ste nam bili. Hvala vam. Gosti ovoga jutra bili su sa nama Vladan Potić i Biljana Vacić iz Veterinarske stanice Niš. U nastavku, kakvo je stanje na putevima, Automoto Save Srbije.